Otvaramo konferenciju za štampu grupe Srđanovi svedoci koju čine Srk Srinem, Serhio Patus i Srđo Mađija Prvovenčani. Ako imate neke pitanja, postavite ih odmah sada odmah. Maromir Milić, televizija Laki, za Srk Srinem ima pitanje. Od kad si počeo da se baviš repom i šta studiraš? Bavim se repom od kada znam za sebe, slušao sam guslare još kad sam bio dete, a oni ko što znamo preteče su repera, slepi su kod očiju i radi ih patetika. Student sam večiti, u meni vide konjinu, studiram reperske ćuti i žensku psihologiju, redovniji na rakiji nego na faksu pobro, omiljeni predmet mi je veliki odmor. Mihajlo Draženović, dnevni list juče, pitanje za Serhija Patosa. Šta misliš o medijskoj cenzuri i da li ona utiče na vas? Mi smo bez dlake na jeziku jer ne ližemo nikoga osim žena, al to nije tema ovog pitanja. Sve što kažemo ide direkt u lice, pa makar i posle dobili direkt u lice. Naše sranje nikada neće stane bez cenzure, ima da jebem. Problem dugog jezika baš me sada muči, drži medijsku kontrolu ko Aleksandar. Vukan Dragičević, dnevni tabloid Konformer, pitanje za Srđa Mađiju. Šta misliš o glasinama koje kruže da nisi baš čitav i da niko neće s tobom da se druži? Normalno da sam lud, ludo bi bilo da sam normalan, od mene ljudi beže jer sam pozitivna osoba, pozitivan kao test na sidu prostitutke, pa reperi i ljudi neće sa mnom da se druže, pa plačem i kukam, ja sam reper nebitan, pa kunem vas i psujem na bar 10 jezika, al se brzo smirim, izgutam neke lekove, za savjet pravi konsultujem svoje alter egoe. Ako nemate više nikakvih pitanja, s ovim bi završili našu konferenciju za štampu i pozvali bi vas na svečani koktel povodom prvog izdanja Serhija Patosa pod nazivom Niko neće da me citira. Molimo da pređete u svečanu salu za goste. Hvala.